da će se po 9. januaru zvati i autoput Banja Luka Doboj koji uskoro treba da bude otvoren. Možete li to potvrditi? Da li je zapravo i to evo na neki način provokacija ili je to vraćanje na staro? Da. Da, kako stvar. A vama nije provokacija 1. mart u Zence do Sarajeva? Za naš Srbe nije provokacija, ili nije ulica Zelene Beretke u kome su sjedište zajedničke institucije, to nisu provokacije. Samo ako mi kažemo 9. januar, to je provokacija, ili tako? Zvaće se 9. januar. Onaj ko će da putuje njima, nek putuje, ko neće, ne more. Eto. Najpre, Srbija nije pitana, Srbija se nije mešala. E, zaboravite na te priče. Nije ovo vreme u kojem je Milošević uvodio sankcije Karadžiću preko Drine, u kojem je Tadić pisao negativne tekstove o Dodiku. Da. Sebe smo doveli u neverovatno defanzivnu situaciju. Ne mislim da će bilo ko da se predomišlja. Mi smo reagovali na nešto gde smo stavljeni pred svršen čin. Taj dan mogu da slave i ovako i onako. I nemojte da govorite o tome, nisu podržali. Takođe, iza toga stoji ali ni vršili pritisak da se referendum ne održi. Dakle, mi ni na koji način ne utičemo na odluku da li će referenduma da bude ili ne. Najpre, Srbija nije pitana, Srbija se nije mešala.